asfaltiranjem poslednje deonice od Belskog mosta do Belskog krsta, danas su počeli završni radovi na uređenju putnog pravca Pirot-Gostuša. Zamenik gradonačelnika Vidojko Panajotović nije krio zadovoljstvo što je ovaj projekat uspešno realizovan. Ja sam, moram priznam, presrećen. Prvo, mi smo prošle godine obećali ćemo završiti ovaj deo, održali smo reč, a ja sam još pre 12-13 godina, kada sam došao u ova sela kod ove meštine ovde, kada sam im rekao da ćemo praviti ovaj put, moram da priznam da mi niko nije verao. Evo, došlo je vreme da i ovaj meštini, znači da se Pirot poveže sa Pirotom za pola sata. Što mnogo znači ljudima koji žive gore, a i oni koji žive u Pirotu, a imaju roditelji i imovinu gore u Gostuši, u Beli, u Lukanji, a znate da smo prošle godine uradili put prema Pagrašnici, znači samo nam je ostalo sad da završimo i pa po Krevniku, to su oko 3 km asfalta, to planiramo sledeće godine da radimo i mislim da će ceo srednji visok imati asfalta. Ostaje nam posle Zaskupci tamo isto 2 km, 3 i onda taj deo, i da privršimo Rudinje, Ragodeš i onda ovaj deo Stare planine bio bi sve pod asfaltom. Izvođač radova je preduzeće Trejs. Čak ni jaka kiša nije danas sprečila građevinare da ispune zacrtani plan. O tehničkim detaljima govorio je direktor javnog preduzeća za planiranje i izgradnju Slaviša Svilarov. Dužina ove deonice je oko 700 metara, vrednost radova je blizu 7 miliona dinara za ovu fazu. Prošle godine smo prvu fazu radova takođe izvodila firma Trejs, vrednost tih radova je bilo oko 13 miliona, znači ukupno oko 20-21 milion je ono što se finansira iz budžeta grada ove prošle godine. Dakle, asfaltiranjem današnjim praktično se završava ceo putni pravac. Kao što vidite od radova, dakle, dorađen je tampon, još prošle godine su rađeni ovi propusti i kanali pored puta, tako smo evo sada na licu mesta i videli, s obzirom na ove padavine koje su bile prethodnih minuta, videli smo kako funkcioniše to odvodnjavanje i zaista je i tampon bio u dobrom stanju, dorađen je i danas sledi asfaltiranje, asfaltna masa BNHS-16, debljine 6 cm, očekujemo da se danas ovi radovi završu uprkos ovom promenljivom vremenu i da, kažem, stavimo tačku na ovu investiciju. Kako istako zameni gradonačelnika Vidojko Panajotović, nisu zaboravljena ni ostala sela. U planu je uređenje putnog pravca ka Sinjoj glavi u dužini od 11 km. Taj posao trebalo bi da se realizuje tokom naredne godine.